Moramo da priznamo da smo se i mi potrudili i da ni nama nije bilo lako, ali smo uspeli. Ima onih koji dalje su humani i koji žele da pomognu. Sa nama je Luka Rakun iz Sava osiguranja. I evo, obezbedili smo ono što vam je bilo potrebno. Dobar dan. Dobar dan svima. Meni je zadovoljstvo da sam danas tu i da ispred kompanije Sava osiguranje uručim ovu donaciju da potpomognemo vašem savezu i budućem radu. Evo, nikad sami, lepo ste napisali. Mnogo hvala i vama lično i Sava osiguranju i verujem da će vam značiti u vašim edukacijama i svemu što je potrebno.